Prijatelji moji, imam opet dobre vesti. Izašao je drugi trailer za GTA 6. Nešto je malo ovdje zamrlo. Pa naravno da će hype da umre kad stalno pomeraju igricu. Ovim tempom ćemo mi prije stići do 4. sezone nego što će oni izbaciti GTA 6. I to evolucije pre nego što izbace na kompjuter. A kad će to da bude? Pa kako je krenulo, rekao bih za 2-3 godine. I zato pametni ljudi posjeduju konzole. A kako radi taj PlayStation Pro? Uživaju tih 30 FPS-a, prijatelju. Ja ću barem da imam FPS-a za razliku od vas koji ćete imati 0 FPS-a zato što uopšte nemate igricu. Ok, smirite hormone. Ajde gledamo. To je to. Kad čujem komentare koji ako počnu sa prilogom kad i glagolom hteti u futuru 1 trećeg licenine neće doživjeti sutrašnji dan. Neće doživjeti komentar ili komentator? Da. Oblivion je bolji. A, počelo je. Ovo je još gore nego prošli trailer. Još više nemorala, godine i seksualnog vođenja ljubavi. Trebalo bi svi lepo da uzbudu igri u Simpsons Hit and Run. Ona je bolja od 3 GTA zajedno. Ljubi to. Ok, zapravo si u pravu, igrica je remek delo. Ali to je ipak stvar mišljenja. To nije mišljenje nego činjenica. I ta igrica barem ne uči decu da šire propagandu protiv organa reda. Ljubi, ti očigledno još uvek nisi uspela shvatiš šta znači ovo 18 plus u donjem uglu. Širina diska. Da, tako je bre, tako je. Oblivion je bolji. Dobro, shvatili smo. Ulriče, koje je tvoje mišljenje? Kako mišljenje, majke ti? Iz ovog trailera nisam dobio ništa. Jedino što je ovaj trailer prikazao da se ovaj čovjek zove Jasonova devojka Lucija. I da je puštena iz zatvora i da će da rade za neke ljude i da će da voze kola, da pucaju, da voze čamce, da voze helikoptere i da bukvalno svaka GTA igrica ikada. Još uvijek ne znam ništa o priči, ne znam ništa o gameplayu. Izbacili su ovaj trailer jedno kao izvinjenje što opet odlažu igricu. Što si tako negativan, Ulriče? Kako to ne bude negativan? Ne vidim što su ljudi ovoliko ishajpovani na ovu stvar. Kažem vam, ova igrica će biti najveće razočarenje decenije. Sve dok 2 do 3 godine kasnije naprave neku seriju zasnovanu po njoj koja će bude toliko loša će igrica delovati kao remek delo. Sa Pedrom Pascalom kao Jason i Gal Gadot kao Lucija. Pitam se na šta je to alegorija? I zove se Lucija, jebem te glupog. 3 nebolja, ima lepši glas. Nebolje Sara. Oblivion je bolji. Kad će Half-Life 3? Sisi, imaš ti neko mišljenje? Da ne igram puno igrice. Pa šta onda tražiš ovdje? Ajde, Sisi, mora si neka nešto igrala da bi mogla oformiš mišljenje o ovome. Gledao sam gameplay one definitivne trilogije. I to je poprilično dobro određeno. Mnogo bolje od starih igrica. Aj, mrš na bolje. Peraj se iz fabrike. Peraj se bre glupačo jedna. Nikada se ne vraćaj. Ne kupimo puno. I to je rešeno. Kad će Mafija 4? Oblivion je bolji. Ok, završavamo. Trailer je ok, grafika prelepa, protagonisti zanimljivi, glupo je što su pomerili igricu, ali šta da se radi? I to je kraj. Ali to je dobro pitanje, zašto su pomerili izlazak? Pa možda da usavrše grafiku da poboljšaju AI. AI se ne može poboljšati. Jedina dobra veštačka inteligencija je mrtva veštačka inteligencija. To je diskriminacija. Dobro je, zaslužujete to. Imate još neki kreativan način da me iznervirate? Kad će epizoda 18?